Vaspitanje dece je u stvari nešto vrlo jednostavno. Da, ali smo mi jako zakomplikovali. E sad, ako to pojednostavimo, šta deci treba, onda su to ljubav i disciplina. Znači, dajemo deci ljubav, ali istovremeno ih i disciplinujemo. I ako to radite, vaša deca će biti mentalno zdrava, bit će kompetentni odrasli, sposobni da se sami postave za sebe, da organizuju svoj život, da ostvaruju svoje ciljeve, da ostvaruju svoje želje, da budu srećni i zadovoljni, kao odrasli ljudi. Tako. E sad, malo ću napraviti neku istoriju, recimo, 3 talasa u vaspitanju. Onaj deo koji je tradicionalan i koji počne prike ovde negde u Vojvodini, takozvano nemačko vaspitanje ili srednjeevropsko, ja funkcionišem pola meseca u Sloveniji i tamo je to u stvari njihov tradicionalni način vaspitanja. U tom modelu nemate pokazivanje ljubavi, ali imate puno zahteva za disciplinu. Znači, u toj formuli ljubav plus disciplina fali šta? Fali ljubav. E sad, zašto je to tako? Da li to znači da roditelji koji ne pohvaljuju svoju decu, da ih oni ne vole? Ne. Oni vole svoju decu i baš zato što ih vole, drže se izreka kao što su decu treba ljubiti samo kad spavaju. Znači, vi ga ljubite, dete se budi i kao spavaju, tada. Ne sme da zna da ga volite. I to su sad one tipične situacije kada se dete sa, recimo, 12 godina šokira, kada čuje kako njega hvale roditelji nekom trećem, mislivši da dete to ne čuje. A neka deca nikad tako nešto ne čuju i ne prave razliku između toga da li ga roditelj voli i da li roditelj pokazuje ljubav. Tako. I tu ono, ko se hvali, taj se kvari, tako dalje. E sad, zašto je to tako? Zato što u ovom načinu vaspitanja roditelji drže dete u jednom konstantnom separacijskom strahu. Kada se malo dete rodi, ono je potpuno bespomoćno za samostalni život i ono se vezuje za majku. Naravno je majka za dete i to je vrlo intenzivno u prve 3 godine. To zovemo simbioza ili primarna simbioza. Međutim, ako roditelj ne pokazuje detetu da ga voli, a onda dete stalno misli da će možda roditelj da ode, da će ga dati ciganima, da će ga dati đubretarima, da će ga poslati u zatvor za decu. Imate razne te situacije, a neki roditelji, boga mi, su to i uradili. Ono, spakuje ga, gurne ga pred ulazna vrata i zaključuje ulazna vrata. Znači, ja znam 2 takva slučaja. Jedan se desio jednom mom pacijentu, i to je u stvari veza pacijentu od 50 nešto godina. To je veza između psihoterapije i vaspitanja. Znači, mi kao terapeuti dobijamo one posledice. Ono što možda pedagozi i ne znaju dobro, jer ne prate longitudinalno, čim odraste, to više nije pedagogija, to je andragogija, tako? Ali zašto gogija, ako je andros, ako je odrastao? Tako da ih to ne zanima, ali kod nas psihoterapeuta, vidim tu su još neke kolege, dolaze upravo ljudi gde mi u stvari vidimo te neke roditeljske greške. I ovoga je mama, on je nešto bio nevaljao, to se dešava u Mariboru, mama ga fino spakuje, mali kofer, 2-3 stvari, obuče ga, nemoj mamice, bit ću dobar, ništa mama, istera ga pred vrata od stana, zaključa vrata od stana, onda on lupa, moli, to jedno 45 minuta traje, i onda ga mama konačno pusti i kakav bio efekat? On je bio dobar narednih 50 godina. Znači, taj sistem je vrlo efikasan. Ali da je dobar, da. Međutim, tako, nije cilj da gledamo samo efikasnost, važne su i neke druge dimenzije vaspitanja dece. Mislim, možda kažem kako dete funkcioniše, pa da shvatite zašto je to važno. To je još Freud davno opisao, a ja to malo ovako prevodim u svakodnevni govor. On je to nazvao princip prijatnosti.
Znači, dete funkcioniše kao što funkcionišu životinje. Dete misli da sve što je prijetno je korisno i dobro. Da sve što je neprijatno je štetno, negativno, štetno i tako dalje. I dete se oslanja, dete veruje svom telu, znači dete se oslanja na svoje osjećaje. Kao što se oslanja kad je gladno, kad je žedno i tako dalje, tako se oslanja i na osjećanja kada su neke druge stvari u pitanju. Recimo, jedno su potrebe, drugo su želje. Potreba, to je ono bez čijeg zadovoljenja osoba umire. I sad ne samo ta osoba, nego sve osobe. A želja, to je ono bez čijeg zadovoljenja je samo neprijatno. Međutim, za dete je to isto. Znači, hoće da jede ili hoće neku igračku i to je neprijatno, frustrirano je i onda mama mu dozvoli i kad ostvarite želju, osetite zadovoljstvo. Znači, dete, kad mu mama ispuni želju, osjeti zadovoljstvo i mamu doživi kao mamu koja ga voli. Dakle, ako bismo mi prepustili deci da oni rade što hoće, a to će biti u ovom drugom modelu vaspitanja, koji je danas, nažalost, dominantan, onda u stvari prihvatimo neku dečiju logiku koja poistovećuje ljubav i vaspitanje. O tome ću pričati posle. E sad, zašto taj separacijski strah? Zato što malo dete kojim upravlja princip prijatnosti, ono funkcioniše po istom tom principu prijatnosti, znači funkcioniše ekonomično. Što znači, ako imam dve neprijatnosti, ne želim da uradim ni jednu od njih jer su neprijatne, ali ako već moram da uradim, radim onu manju. Dakle, zašto, recimo, deca koje vole da se igraju s igračkama, zašto ih pospreme? Pod jedan, zato što moraju, znači ne mogu da eskiviraju ako probaju na razne načine, i zato što shvate da je neprijatnost pospremanja mnogo manja od neprijatnosti koja će biti kada se mama naljuti i kazni, recimo. Dakle, na skali od 0 do 10, potpraviti igračke neprijatnost 2 do 3, ljuta mama 5, idem ja da spremim igračke. Odnosno, mora da ide jer je tu mama. Imamo jednog dobrog autora iz, malo ću je knjige komentarišem, Nigel Latta, on je sa Novog Zelanda, on je tamo ikona tog trećeg talasa u vaspitanju dece, tog postpermisivnog, i upravo u ovoj knjizi kako deci postaviti granice i pritom sačuvati živce, ili politički nekorektno vaspitanje, imate opisano upravo ovaj ekonomski princip koga sam ja naveo. Međutim, kada vi dete, kada ne pokazujete ljubav, onda vi ne morate ništa detetu da ga kažnjevate, da mu nešto zamerate i tako dalje. Dovoljno da kažete, pospremi igračke. I dete odmah ide i pospremi igračke. Zašto? Zato što je konstantno u strahu, znači ne osjeća se prihvaćenim, sigurnim i tako dalje, konstantno se plaši da će ga roditelji odbaciti. I zato su ova deca, kako Slovenci kažu, pridna. To je jedina pohvala u tradicionalnom slovenačkoj kulturi koji postoji. Pridan znači pridisan, dođe vamo, pa onaj koji je došao, on je pridan. Znači poslušan, tako. Zovem raznu decu, ali samo jedno dete je došlo i to dete je poslušno. Tako da ta izjava ljubavi nije baš neka. Ja tebe volim zato što ti mene slušaš. Onako uslovna ljubav, tako. I sad, šta je rezultat tog tradicionalnog srednjeg evropskog ili nemačkog vaspitanja? To su, znači, pošto roditelji insistiraju na disciplini, a to znači šta sme, šta ne sme, šta mora, navike, dete je vrlo vredno, dete se trudi da zasluži ljubav, međutim ljubav ne dobija, onda se trudi još više, još više, još više, i u stvari ovaj način vaspitanja iz dece izlači maksimum. Znači, to su vam ljudi koji su dobili Nobelovu nagradu, tako vaspitani od prilike. E sad, šta je tu šteta? Šteta je upravo u tome što nije pokazivana ljubav. Jer šta je ljubav? Kad ljudi vole? Vole onda kada ocene da je drugo ljudsko biće njima jako važno. I izjava volim te je u stvari izjava ti si meni jako važan. Važan, važna, mislim, zavisno ti kakav je pol, tako. Tako da kada roditelj kaže detetu volim te, ili kad mu pokaže ljubav, onda dete dobije
poruku da je ono tako kako je važno. I pošto je važno roditeljima, postaje važno i sebi. A ako dete ne dobija ljubav, onda ima utisak da nije važno roditeljima i onda misli pa ja i nemam neku vrednost, jer da imam, valjda bi mi tokom tih, recimo, 10 godina detinjstva to i rekao. I tu imate, to su razne anegdote. Jedan mi pričao se to ovako, on je tako uspešan čovek, tata je profesor na univerzitetu i on je studirao 2 fakulteta paralelno i istog dana je položio 2 teška ispita na 2 fakulteta. I došao je tata i ponosno, ja sam položio 2 ispita i tamo i tata ga izgrdio. Malo sam zaboravio šta mu je tačno rekao, ali otprilike, da, i sad ćeš tu da lenčariš, ali tako? Nešto slično, na što mu je rekao, nešto što ne znam da kažem i nisam pričali 1-2 godine, tako. Dakle, u ovom modelu, kad dete dođe sa svim peticama, onda roditelj pogleda te petice, pa kaže, aha, dobro, a šta je za ručak? Dakle, poruka, to je normalno, no tako, ako nemaš petice, to je minus, pa sad zavisi koliko je veliki minus, ako imaš 1/4, to je mali minus, ako imaš 3/4, srednji minus i tako dalje, a ako imaš sve petice, onda to nije plus, nego je 0, znači to je normalno. I o tome se ne govori, onda je u redu, a red je 0. A morate imati izuzetne neke zasluge, pa da nešto se desi, tako da. Ali moguće se druge situacije. Tata, vidi sve petice. Da im se dobro, sve petice. A samo petice, a ona je tamo, državni prvak u tom i tome, a ona tamo se bavi sportom i sve petice, a ti samo učiš, ajde beži se, znaš. Nije to dovoljno dobro, možeš ti bolje. I upravo to, može to bolje, to je u stvari poruka kojom se ova deca, da bi dobila ljubav, jako se trude, izvlači sebe i na kraju dobijemo ljude koji su vrlo produktivni, znači koji iz te neke neuroze, iz tog nekog doživljaja da oni takvi kakvi su nisu dovoljno dobri, nisu dovoljno vredni. Oni dokazuju svoju vrednost tako što rade, trude se, postižu rezultate, pišu knjige. Ovo je inače moje životno delo, teorija emocija. To znaju malo, studenti psihologije, drugi ne znaju, jer je teška knjiga, 800 i nešto strana, treba to napisati. A ne samo napisati, nego da, to je kao katedrala u psihologiji. Teorija emocija, originalna, sve složeno, prevedeno, izašli u Hrvatskoj i u Sloveniji, udžbenik na jedno 8 fakulteta dok sam brojao i tako dalje. Ali, znate, pišete knjigu, a zovu vas, ajde izađem, ajde, idemo tamo i sad idem tamo ili da pišem knjigu. Pisat ću knjigu. Zašto ću pisati knjigu? Pa da vidim ko sam ja, jednog dana kad izađe knjiga. Međutim, to se nije desilo. Pa sam promenio motivaciju. Znači, ono što je dobit od ovog načina vaspitanja, to je da su ljudi produktivni. I to ne da bi dobili ljubav, nego sami zbog sebe. Stalno su produktivni, radi, I to vam je sad, otprilike kad krenete od Novog Sada prema Budimpešti, Ljubljani, Srednja Evropa, Skandinavija, i ljudi rade ko ludi, i to ima negde veze sa geografijom. Znate ono bajku Cvrčak i mrav, je li tako? Znači, mravi rade, a Cvrčak cvrči, i ajde radiš i ti, ne, ja ću da se, ajde i vi da se igrate, i tako dalje, dođe zima, Cvrčak umre, a mravi luduju, žurka u mravinjaku i tako dalje. Međutim, to na jugu ne važi. Zašto ne važi? Pa, kad je klima prijatna, ugodna, kada plodovi rađaju, onda ne treba toliko da se radi, koliko treba da se radi na severu, kada imate kratak dan, kada su zime jako dugačke i kada vi preko leta morate kod tim mravi da sve uradite, da biste preživjeli zimu. A onda zimi dolaze one duge sage, zima dugo traje, tako dalje. Tako da geografija negde određuje mentalitet i kad krenete na sever, onda imate taj mentalitet rada,
nepokazivanje ljubavi, distance, ali to ima neke prednosti. Tamo su ljudska društva jako organizovana, ljudi su povezani. Za razliku od juga, gde su ljudi dosta individualisti, temperamentni, svađaju se i tako dalje. Dakle, nikako da napravim zaključak. Ljudi su s jedne strane produktivni, s druge strane, ono što je najveća šteta, to je slika o sebi. Znači, ja, takav kakav sam, nisam dobar, moram da se trudim u nečemu da bih bio dobar. I onda se trudim ceo život i onda imamo tu svašta. Nije uspeo, pa se ubije. Depresija. Ili nije dovoljno uspeo, pa alkoholizam. Ili mrzi sebe. Ili ženski put do osjećanja lične vrednosti i ljubav. Nađem nekoga ko me voli, sad ja vredim i sve je okej, no tako. Ima tu još raznoraznih zapleta, kako ljudi to imaju negativnu sliku o sebi i u stvari kako je stalno dokazuju. Znači, to je to. To je ta vrsta vaspitanja. Tako da, ako vi hoćete da imate produktivno dete, koje će postati produktivni odrasli, koji će imati svašta, možete imati karijeru, može biti profesor na Harvardu, Oxfordu, pa da se hvalite komšijama i tako dalje, onda ne treba pokazivati ljubav i treba insistirati na tome da na disciplini. Posle ću reći šta je disciplina. Ok, onda su, znači sad završamo priču o tom tradicionalnom vaspitanju. Sad prelazimo na to novo vaspitanje, znači drugi talas, za koji je na neki način odgovorna i psihoterapija. Dakle, psihoanaliza je dosta uverljivo pokazala da ljudi koji nisu dobijali ljubav nekako postanu neurotični kao odrasli. I, znate, te knjige svi smo čitali i svi smo to naučili i onda ljudi razmišljaju suprotno. Ako ne pokazivanje ljubavi izaziva neurozu, šta onda je prevencija neuroze? Pa upravo pokažemo ljubav, tako? I onda pokazujemo ljubav detetu, damo ljubav za svaki slučaj, onda ko zna na koje budalu će kad odraste da naleti to dete, onda mu damo duplu dozu ljubavi. Sine, da, tata, volite tata. Oči me gledaju, pamti, volite tata. Ili kćeri, ili tako dalje. I sad, u tom drugom, to recimo u teoriji se zove permisivno vaspitanje, permisija, permission, dozvola, jel može? Može, dozvola. Tako, ono drugo ne može, sa disciplinom. Međutim, kad se to permisivno vaspitanje, koje može biti čak i onako dobro uobličeno u teoriji, sprovede u praksu, onda se to pretvori u popustljivo vaspitanje. Sad, zašto roditelji popuštaju? Zato što je priča o tom permisivnom vaspitanju zasnovana na nečemu što ja zovem ideologija srećnog deteta. Dakle, šta je definicija dobrog roditelja? Dobar roditelj je onaj čije dete srećno. Da. Vi njemu dajete ljubav, dete je srećno, dete se smeje, dete je veselo i vi znate da neće biti neurotično. I onda vi tom srećnom detetu kažete ne može, ne dam. I to dete se tog trenutka pretvori u, ne znam kako to da kažem, ali paradigma je možda u statu ljudske nesreće. Znači gleda vas sa iskrenim suzama i šokom, mama, ti me ne voliš. Ne. I vi kažete ne i dete, i suze i plače i tako dalje. Zašto? Zato što dete ne razlikuje sebe od svojih želja. I kada roditelj kaže ne, ti to ne možeš, znači roditelj odbaci detetovu želju, baš zato što voli dete. Možda je želja nešto što je opasno, štetno, nije bitno, znači verujemo roditeljskoj proceni, roditelj kaže to ne, ali dete ne može da veruje. Znači, ko je moja mama? Moja mama je ona žena iz prve godine kad sam imao potrebe, kad je meni neprijatno, kad sam gladan, žedan i tako dalje, pa plačem, dođe moja mama, pa mi da sisu, nahrani me, napoji me i ja se posle toga osjećam super. I sad ta žena, koja je malo liči na moju mamu, jer ako je ljuta, onda možda je malo faca drugačija, sad ta žena odjedno me ne voli.
tako, odbacuje. Moja želja, ona me ne voli, ali mama, meni je neprijatno kad ti to radiš, ono ništa, znači ne voli me, tako, prava mama, dobra mama izaziva prijatnost, ova loša mama izaziva neprijatnost i dete pada u očaj. I sad, ajmo, ako je vaša definicija, ja sam dobar roditelj, ako je moje dete srećno, šta ćemo misliti o sebi kao roditelju kad pred sobom imate očigledno nesrećno dete? Mislim, to je retoričko pitanje, tako se znate da ćemo misliti da smo loš roditelj, pa ako mislimo da smo loš roditelj, onda ćemo osetiti krivicu, osjećanje krivice, koje nas motiviše na šta? Na to da promenimo ponašanje. Što mama, ako ima ovu definiciju, i uradi. Ali dušo, možeš ti to, voli tebe mama. Dakle, time što ti to dozvoljavam, ja ti potvrđujem da te prihvatam, da te volim. Tako. I dete odmah, ko rukom odnešeno, nesreća, ali kad imate srećno dete i sve super. I sad, šta je problem? Problem je u tome što disciplina ima recimo 3 stvari koje roditelji moraju da rade, a o tome pisuje Freud, mislim, taj čovjek je stvarno genijalan bio. On je pričao o tome da decom upravlja taj princip prijatnosti, a da mu se suprotstavljaju roditelji koji uvode princip realnosti. Danas bismo to popravili, pa bismo rekli da to nije realnost, nego socijalna realnost ili porodična. Tako da, roditelji uče dete da nije dobro sve što je prijatno, da postoje prijatnosti koje su dobre i postoje prijatnosti koje su štetne. Da nije sve neprijatno loše, da postoje neprijatnosti koje su loše i postoje neprijatnosti koje su dobre. Recimo, pospremanje igračaka. Je li to prijatno ili neprijatno? Neprijatno. Je li to dobro? Dobro je. Jer dete tako uči neke stvari, tako da. Dakle, konflikt, postoji jedna arhetipska situacija između deteta i roditelja, jedan konflikt koji je u stvari konflikt između deteta kojim upravlja biologija i roditelja koji zastupa ljudsko društvo. Možemo kažemo to konflikt između biološkog i društvenog. I u tom konfliktu treba da pobedi roditelj. Jer šta je njegov cilj i zadatak? Da pripremi dete za samostalni život u ljudskom društvu. Dakle, samostalnost, razvijamo samostalnost i, mislim, i psihopate su samostalne, tako, ali nije dovoljno da bude samostalna, nego mora da bude samostalna u socijalno prihvatljivim okvirima. Znači, samostalnost plus socijalizovanost. To je recimo da kažem neki minimum. I ako to roditelji uspiju, to je to. I zbog toga roditelj mora da natera dete da se podredi. E sad, kod nas ljudi ne razlikuju, ne misle o rečima, generalno imaju neke svoje definicije i sad, ajde što znači podrediti. U organizovanoj grupi postoji hijerarhija. Kad imate puno ljudi, recimo ovdje sad jako puno ljudi, međutim da se mi mogli nešto da radimo, mora se uspostaviti neki red, to tako. I ljudi koji su ovdje moraju da se prilagode tom redu, moraju da prihvate taj neki red da bi cela stvar mogla da funkcioniše. Dovoljno da jedna osoba ne prihvati red, pa da budu problemi i da ne možemo da radimo i tako dalje. Dakle, podrediti se znači da u organizovanoj grupi zauzmete neku hijerarhijsku ulogu, jedno hijerarhijsko mesto, nije se stalno tu, nego to je samo jedna uloga, svesni toga da celina mora da funkcioniše ako ste vi u toj ulozi. I nekada ranije, kada su porodice bile mnogo veće, to se prirodno uspostavilo. Znači imate 5 dece i tu najstarije dete zavodi red, imate njih 5 stepenica, pa onda roditelje, pa zavisi kako žive. I tu je sve jasno. Zna se. To onda dete nauči da mora da se podredi drugima, da postoje neka pravila koje ga u stvari socijalizuju. Ali ako imate jedno dete, pa verujete u tu ideologiju srećnog deteta, onda dođemo u situaciju da detetom upravlja njegove želje, da dete upravlja mamom i da mama upravlja tatom. I onda, ko vodi porodicu? Porodicu vode detetove želje.
tamo, onda se iza njih, tamo se iza njih, tamo. Da. Tako da, disciplinovanje, recimo, možda opet jedna druga paralela, discipula, discipule, učenica, discipulus, učenik, znači disciplina dolazi od učiti. Ako ja učim njih 5, da bi uopšte mogao da ih učim, mora da postoji red. Tako da primarno značenje discipline je u stvari podučavanje, ali ako je to grupa, mora u grupi da postoji red da bi uopšte moglo da se odvija podučavanje. Tako da i u toj reči disciplina imamo konotaciju reda. Međutim, kod nas ljudi često misle da podrediti se nekome, da to znači poniziti se. Pristati na to da ste vi manje vredno ljudsko biće. Ja da se tebi ponižem ove mršu. A to onda ljudi ne nauče svojim porodicama, pa je slično na ulici, pa je slično, to mi priča menadžer, kaže, kolega, moram se raditi to i to, a ovaj kaže, šefe, zezaš se. Jer to sad već postoji veliki problem, zato što, zahvaljujući tom popustljivom vaspitanju, odrastaju generacije s kojima ekonomisti ne znaju šta će. Zovu ih generacije Y. Znači, kohorta potrošača koja je problem. Dobro, ajde sad da se vratim. Znači, šta je disciplina? Ne smeš to i to. Dete doživljava da ga ne volite. Šta je još disciplina? Moraš to i to. Moraš to i to. Kako, recimo, rad. Zašto ljudi rade? Recimo, ako se dete probudi gladno i ako je porodica siromašna, onda će svi da rade. Znači, ono skupljaju hranu da nešto pojede i tako dalje. Ali ako je to neka srednja klasa i ako ima sve u frižideru, što bi dete radilo? Radi neprijatno. Znači, zašto tu dete posebno igračke? Pa zato što mora, što ga roditelj natera. A zašto ga roditelj tera? Pa zato što zna da mora dete da razvije radne navike. Jer, ajde sad da vam objasnim koliko su važne radne navike. Znači, to prirodno dete, ono želi da radi ono što hoće, da ima slobodu, imamo želju, ostvarim želju, osjetim zadovoljstvo, super mi je život. Onda me mala tera da postavljam igračke. I to ja neću, to je neprijatno, probam ovako, probam onako. Znači, deca su inteligentna, već sa 2 godine jako dobro manipulišu, emocionalno iznuđuju, znači, ako me voliš, nemoj to da mi radiš, i proba ovako, proba onako, i neće da radi. Zašto? Jer rad neprijatno. Međutim, ako roditelji dosledno postave stvari, insistiraju da dete mora to da radi, onda dete zaključi pa kaže, eto, moj život je taman bio dobro počeo, a sad shvatam da sam ja jedan rob i da moram da radim. Šta ću? Idem ja da radim. I tad se desi 2 stvari. Prva stvar je da od tog trenutka ta vrsta rada više nije neprijatna. Isto recimo za učenje. Dete koje nema naviku učenja, treba da učim, ko će sad to, tamo me zovu, ja sad da učim, I sad pazite, evo, minut razmišlja o tome i već se umorimo, već ga mrzim, već je žrtva i onda naravno odložim, posle ću, sigurno ću, posle obećam sam sebi. Onda kad to posle postane sadašnjost, onda pomera, pa će sutra ranije da ustane, pa sigurno, i na kraju, tako, ne nauči. Zašto? Zato, znači ima taj otpor prema učenju. Dete koje ima radnu naviku, nema taj otpor. Dođi u rad, frk, uči, završi i tako dalje. Dakle, rad koji je primarno ljudima neprijatan i odvratan, kad shvate da moraju da rade, kad se pomire sa tim, kad prihvate to, onda to postaje navika. I onda nastane čak ono kontra. Neprijatno mi je ako nisam uradio nešto što sam navikao da radim. Tako.
Međutim, druga posljedica je jako važna za život, jer neka novije istraživanja pokazuju da ono što povezuje uspešne ljude i zadovoljne ljude su upravo radne navike, da je to jedan od, znači, sposobnost upravljanja sobom, frustracija svojih želja i teranje sebe da se rade neke korisne, neprijatne stvari, da je to ono što ih povezuje. Imate one knjize od Daniela Golemana, Emocionalna inteligencija, imate na par mesta nešto o tome. Dakle, ako vi hoćete da vaša deca budu uspešna i zadovoljna, moraju da imaju radne navike. Kako im ugraditi radne navike? Za sad sa čipovima loše stojimo, ali čip ste vi. Kada se dete rodi, njegov mozak je poluproizvod. Da bi mozak se razvije, mora bude stimulisan. I u jednoj psihološkoj teoriji koju se ja i nekoliko kolega koji se ovde bavimo, to je transakcionaliza. Transakcija, to je ono, akcija i reakcija, razmena poruka. Pa analizirajući šta je jedna osoba rekla jedno, kako druga odgovorila, mi zaključujemo nešto u njihovoj komunikaciji, zaključujemo o tome što oni imaju u sebi. To je transakcionaliza ili teatr. Međutim, jedan od glavnih koncepata je unutrašnji roditelj. I to je u stvari malo popularizovana i malo dorađena jedna ideja psihoanalize, a to je da se deca rađaju bez savesti. Znači to, biologija, ne zna šta je dobro, šta je loše, radi šta mu pade na pamet i super mu. Međutim, tu su roditelji koji kažu to može, to ne može. I onda to dete, te roditelje pamti. Znači, ugrađuje ih u svoj sistem, tako da spoljašnji roditelj postoji u stvari jedna psihička struktura koju mi zovemo unutrašnji roditelj. I ono što je radio spoljašnji roditelj, to sad iznutra radi psihička struktura, taj unutrašnji roditelj. Znači, ako je spoljašnji roditelj bio popustljiv, onda je unutrašnji roditelj popustljiv, pa je osoba kasnije u životu popustljiva prema sebi. Ako spoljašnji roditelj je bio prisutan, dete je bilo zanemarano i tako dalje, onda je i u glavi vrlo mali taj unutrašnji roditelj koji nije u stanju da kontroliše to unutrašnje veliko dete, neobuzdano, impulsivno, divlje i tako dalje. Tako da postoji direktna korelacija između toga kako roditelji tretiraju dete i kada dete to internalizuje po unutrašnji, ne znam kako se kaže, onda taj odnos bude odnos prema sebi. Znači, vrlo slično ljudi tretiraju sebe kao što su i tretirali roditelji. I sad šta? Znamo, u životu ne možete uspeti ako nemate samodisciplinu. Kako nastaje samodisciplina? Pa tako što vas neko disciplinuje. Pa vi ti tog disciplinatora ugradite u svoj sistem, pa ste u stanju sebe da disciplinujete. Mislim, ne razmišljate o tome, jer imate tu moć u sebi. Međutim, dete se rađa bez kočnice. Znači, dete je jedan smeša bioloških impulsa, radoznalosti, potreba i istražuje svet. I dete mora da ima neko direktno negativno iskustvo s nečim da bi naučilo. Znači, mora da ga udari auto da bi znalo da su automobili opasni. Ili da vidi kako je auto udarilo neko drugo dete ili psa ili ne znam. Mislim, dete to može da poveže. Mi to naravno ne možemo dozvoliti, nego mi kao roditelji učimo dete. A da bi dete prihvatilo to, mora da imamo dobar odnos i dete mora da nam se podredi. Znači, ako vi kažete ne tamo, onda dete to uradi, pa onda pita što ne. Ali mora da uradi prvo. Pričamo o nove djece. Tako da, sva ta disciplina, znači, ne smeš to, moraš to, i sad treća stvar, to je kazna. Ono što je jako važno u vaspitanju, to je strah od kazne. Znači, dete mora se plaši kazne. I sad ću ja dati na svom primjeru. Znači, ja sam terapeut, imam sina, hvala Bogu, dobro ispao, 19 godina, super momak. Baš sam zadovoljan. Bile su razne iskušenja, ali dobro, to je, u svakoj generaciji je to tako. I sad, ja njega volim, tako, i pokazujem mu ljubav, sine, tebe volim, ja. A onda on neće nešto da radi.
I sad šta ćemo? Da mu pretim da ću ga dati ciganima. Ne, onda mu pretim da ću ga ja kazniti. Ja tebe, sine, volim i tebe, tata, nikad neće odbaciti. Ali ako to ne uradiš, onda će biti to i to. I bude to i to. Znači, od čuškanja po guzi, kada je bio mali, pa nadalje. Jer, znači, ako sam odustao od izazivanja separacijskog straha, koji je bio onom prvom modelu vaspitanja, šta mi onda ostaje? Voljeno dete je ono, posle, tagite. Manipuliše vas da izazove ljubav, da ne bi uradio to što treba da uradio. I sad, recimo, dajem primjer na predavanjima, mama je napravila ručak i kolače, ali još je nešto fali i mora da skoči 10 minuta u samoposlugu. I ostavi dete od 4 godine ili 5, nije bitno, i kaže, tamo su kolači, da nisi slučajno pipnuo, to nije dobro, pokvarit ćeš ručak, idem u samoposlugu. I kad mama izađe, a ostavi gladno dete i virišljive kolače, to dete će biti u unutrašnjem konfliktu, mama rekla, plaviti ih tamo, i tako, ali vrlo verovatno će pojesti neki kolač i onda kad dođe mama kući, šta treba da uradi? Treba da ga kazni. Znači, prvo treba primeti da dete to uradilo, a onda treba da ga kazni. E sad, zašto je to važno? Zato što sledeći put, u nekoj nove situaciji, je detetu sad mnogo lakše da upravlja sobom. Recimo, situacija broj 2, isto, mama odlazi i kaže, i nemoj kao prošli put. I onda. I sad tamo su kolači, želja vuče ka kolačima, ali ono novo osjećanje, a to je mama će me uhvatiti i kazniti, strah od kazne me vuče od kolača. Dakle, taj strah od kazne mi pomaže da se suprostim svojim željama. I zato je strah od kazne jedno korisno osjećanje koje pomaže deci da upravljaju sobom. Dobro. I sad, ako podvučemo crtu, onda ispada da sva 3 oblika disciplinovanja, znači ne smeš to i to, postavljanje granica, ne može, ne dam, ne smeš, a to je isto važno da upamtite, nema granice bez graničara, tako? Onda sledeća stvar, moraš to i to, to je opet mora da radi roditelj, i kažnjavanje, odnosno strah od kazne, izazivanje straha od kazne, sve te 3 stvari su disciplina i sve te 3 stvari dete razume kao neljubav. I sad, da biste vi mogli da volite dete i da ga disciplinujete, morate da raščistite to u glavi, otkud vi tu? Znači, to je vaše dete, šta je vaš cilj? Da postane samostalno, socijalizovano, uspešno i tako dalje, prolazi kroz različite faze kako odrasta i da vodite dete ka tom cilju. Jer ako vam to nije jasno, onda ćete odustati od disciplinovanja i bit će puno ljubavi. I to je u stvari jedan od velikih problema savremenog vaspitanja i vrlo sam zadovoljan što je Psihopolis objavio knjigu od Arika Sigmana, on je inače biolog i psiholog, Razmnožena generacija. Više onako antropološki pogled na savremeno englesko društvo i kako to popustljivo vaspitanje uništava i generacije dece, a i razne druge segmente društva. To je nedavno izašla knjiga, mislim da je svako ko se bavi decom, stručno, treba da je počita. Evo sad ću da poklonim profesoru Isidoru, ovo nemaš, nadam se da će njegovi studenti imati neku korist od toga, tako. E sad, treća stvar, znači to neko treće vaspitanje je nastalo kao kritika ovog popustljivog vaspitanja, permisivnog vaspitanja. Jer šta tu dobijemo? Dobijemo patološki narcisizam, ili narcizam, kako se kod nas kaže. Tačno, deca nisu neurotična, nego su samo poremećaji ličnosti. A to je u klasifikacijama gore od neuroze. Znači, iz jedne greške smo otišli u drugu. Jer time što smo davali ljubav, mi smo im
ti si lej, ti si pametan, ti si sposoban, kako si divan, kako ovo, kako ono. Onda smo im naduvali ego i onda ta deca imaju puno sliku sebe, samouverena, samopouzdana. Imate tamo, možete sedeti, tamo su ljudi ustali. Ali lenja, bez radnih navika, ne mogu sebe da nateraju. Jer kada roditelj ne tera dete da uči, pa to dete kasnije treba da uči, onda ono ne može sebe da natera da uči. Znači, nema ono u glavi, ajde, diš se, sve da učiš. Nego ono... Znači, taj deo fali. Tako da, to neko vaspitanje koje je promovisano u zadnjih, recimo, 30 godina i možda je bitno da nam dam i deo konteksta otkud ja u svemu ovome. Ja sam u Sloveniji počeo pre jedno 20 godina da radim kao supervizor u jednom popravnom domu. Supervizor to znači da pomažem vaspitačima koji rade sa mladima i njihovim porodicama kako da rešavaju određene probleme, kako bolje da rade, tako. Pa je to krenulo dobro, pa sam počeo u drugom, trećem, i tako sam držao jedno 10 domova, jedno vreme sam imao monopol na tim. I onda je puno dece i njihovih sudbina i obrazaca su prošle kroz, ajde kažemo, te neke naše razgovore. Znači ja nisam radio direktno, nego sam radio sa onima koji rade. I jedan slovenički zavod je objavio, to je ova knjiga koja je već dosta dugo kod nas i dosta dobro čitana na Balkanu, mala knjiga za velike roditelje. Ja i 5 još kolega iz Slovenije, to je objavio njihov jedan zavod, potom 50 godina svog postojanja. Prvi put izašao na slovenačku. Tako da sam ja u stvari iz pozicije psihoterapeuta banuo u vaspitanje na jedna zadnja vrata i šokirao se. Jer takve strukture ne dolaze na psihoterapiju. Znate, kad vidite jedno 100 ljudi koji dođu na psihoterapiju, onda već imate neku ideju šta je ljudsko biće, tako. Međutim, ovo su bili masovci. Jer ja sam u stvari kao terapeut vidio selekcionisanu populaciju, ono fini ljudi, oni prvi, hipersocijalizovani, rade, imaju novac, mogu da plate privatnu terapiju i tako dalje, a ovde sam vidio one koji nemaju problem. Odnosno, njihov jedini problem je što su kreteni oko njih. I ono što me takođe šokiralo, to je što iz godine u godinu raste procenat razmažene dece. I što su neke od njih psihopate, onda isto bilo devojka od 14 godina i brat od 8 su ubili mamu i tatu, nevešto, pa su ih odmah otkrili, ali to je bila ideja, da se oslobodi kao ova dva kretena, i onda je taj mali bio, recimo, u jednom od zavoda i to je bio specifičan slučaj kako se raditi sa njim u odnosu na drugu decu i to. Ali razumete, to je ta, oslobodi se ovih dvoje, imamo par, imamo kuću, jupi, pipi duga čarapa. Dakle, na osnovu kritike, jer ima sad sve više i više knjiga o tome kako su ljudi radili sve što treba, sve što piše u onim drugim knjigama, a dobili su jako loš rezultat. Znači, pokazivao sam ljubav, verovao sam da moje dete indigo dete, radio sam to, objašnjavao sam mu, Dušo, nemoj da jedeš sad to, nemoj zbog toga i toga. I da ga. Čekaj, mama ti nije dobro objasnila. Nemoj da jedeš to i to, zbog... Čekaj, opet jesam, ajde ti nacrta, dođi vam. Znači, roditelji su optuženi da su oni krivi ako dete nešto ne radi. Onda ima ovu priču o dečijim pravima, koja unosi anarhiju u porodicu, znači totalno dete diže nivo. Da, ne podaštava roditelja na neki način. Da, odnosno izjednačava. Znači oni baš i kažu da je dete ravnopravno, onda dete dobija krivičnost, postaje subjekt prava, nije više objekt, već sa 12 godina možda ima advokata da vas tuži, jer mu ne dete čeparac i ne znam šta.
To je isto, znam jedan slučaj u Sloveniji, ali bio malo stariji, srednjoškolac. Znači, i ono zbog čega se ja jako borim, a to vratno neki od vas dobro znaju, a to je problem društva je u onome što zovemo nemoćni roditelji. Znači, roditelji su radili sve što treba i dobili su jedno veliko razmrženo dete koje sad ima 70 kila ili 80 ili 90, nije bitno, i sad mu ne mogu ništa. Ajde u školu neću, ajde molim te neću, ajde molim te neću, brši sobe, puši kurac, gađa mamu s nečim. I sad oni dođu, ja nisam mogli, i sad vode terapija, i sad kako to se reši? Pa nikako. Jer čim postane neprijatno, osoba se povlači. Znači, tako da, ja sam vrlo glasno stao, znači da država ne smije se meša u odnos roditelj-dete, da ne smije da ima pretpostavku da su roditelji kreteni, zlostavljači, nasilnici i tako dalje, nego da treba da ima obrnutu pretpostavku, da su roditelji odrasla racionalna bića koja su najviše zainteresovana za dobrobit svog deteta i da treba tim roditeljima da pomogne. A da je glavni problem upravo to što su roditelji indoktrinirani, znači nasilje, tako, ako udete dete, to je nasilje. To nije nasilje. Ako vam policajac zavne ruku na ulici, to nasilje? Pa nije. To je primjena metoda prinude. Znači, u pravnom govoru je vrlo važno koje se reči koriste. Tako da, telesno kažnjavanje, jedna priča, to ne veze s nasiljem. Ali zašto govorim pod nasilje? Pa zato što u Konvenciji o pravima deteta stoji da se prema deca ne smije da budu objekt nasilja. Znamo što je nasilje. Sad oni pokušavaju da telesnu kaznu redefinišu kao nasilje da bi je gurnu pod konvenciju. Pri čemu ta ista konvencija garantuje roditeljima da ta konvencija neće ugroziti njihova prava. I tako dalje. Tako da je to jedna velika politička igra koju kreiraju Šveđani, koji inače imaju i sami dosta problema sa decom i sa odraslima i tako dalje. Neću sad da ulazim u sve to, ali daleko od toga da budu neko idealno društvo, bez alkohola i ne znam šta. Međutim, Evropski komesar za ljudska prava je Šveđanin koji ima dugu karijeru u svemu tome i sad ovi ombudsmani evropski, svi su dobili zadatak da unesu u svoje zakonodavstvo eksplicitno zabranu telesno kažnjavanje dece. Što mislim da je potpuno pogrešno i da roditeljima još dodatno oduzima moć i imate deca uče u školi, ako te neko udari, prijavi i onda deca počinju da manipulišu. Ako mi ne znaš što, ja ću tebe da prijavim. Tako je sad, znate, jedna je manipulacija kao takva, lako ćemo izaći na kraj sa njom, ali kvari se odnos. Jer imate dete koje hoće sad da vas, ne znam, prevari. Znači, vrlo je teško imati taj neki dobar odnos sa nekim ko radi takve stvari. A to već znamo da postoji. Tako da... Posle ću. Da, samo ovo završim, pa ću posle. Dobro, rekao sam vam prvo vaspitanje, rekao sam vam ovo popustljivo, u što se pretvorilo i to je izazvalo reakciju. I sad šta je reakcija? Reakcija je to post-permisivno vaspitanje. Znači, prvo smo imali disciplinu bez ljubavi, pa smo imali ljubav bez discipline, a sad imamo ljubav i disciplina. I tu je stvari ideja da dete shvati da baš zato što ga roditelj voli, zato mu nešto ne dozvoljava. I deca to shvate. Znači, ne preuzima mi njihovu logiku, ja jednako želja, pa ako odbacuješ moju želju, znači šta je bezosnovna ljubav? Bezosnovna ljubav je da prihvatiš sve što je radi. Ako ti prihvatiš samo moje ponašanje, ti prihvatiš mene, dakle ja mogu da radim šta god hoću. O tako. Međutim, ljubav nije prema ponašanju, ljubav je prema biću. Znači, tebe volim, a to tvoje ponašanje ne volim.
štetno, pogrešno, kaznit ću, ne smeš više i tako dalje. Znači, to je osnovna ideja u tom pristupu. I ako vi detetu pokazujete ljubav, ima jedna dobra knjiga, nismo izdali mi, izdaje neko drugi, zove se 5 jezika ljubavi. Znači, kako roditelj pokaže ljubav detetu, ako sam nije dobio ljubav, pa ne znam kako se pokazuje. Pa imate 5 tamo, odlično definisano, dodir, grlite, stežite, prevrćete i tako dalje. To je jedan jezik. Drugi jezik, lepa reč. Pohvala, bića, te lep, pametan, sposoban, ovako, onakav. A ono što smo saznali tokom protekle decenije, a imate u ovoj knjizi, novo razmišljanje o deci, to su sad američke istraživanja u nauci o deci u prvoj deceniji 21. stoljeća i ima jedna gospođa koja je proučavala decu koja su tako samohvaljena, pa se pokazuje da one na kraju da imaju negativnu sliku o sebi. Zašto? Pa zato što to što su im roditelji rekli su oni fenomenalni, ne mogu da održe, znači ne mogu da potvrde u realnosti, i onda u stvari počinu misle da su ih roditelji prevarili, su oni totalni luzeri, kreteni i tako dalje. Vrlo zanimljivo. Međutim, kako to sprečiti? Pa tako što pohvaljujete dete ne samo kao biće, nego i za ono što je uradilo, rezultat, trud i tako dalje. To se sve računa. Treći jezik ljubavi je poklon. Deca misle konkretno, kad dobiju nešto na dar, na poklon, oni to znaju. Bio sam tamo, pa sam mislio na tebe, znači odnos postoji, pa sam ti kupio to i to. I dete zna da je voljeno. Usluga, mama skuvala, ne znam, ispekla tortu, tata vodio zoološki vrt, znači nešto činimo što detetu voli i ono gde smo posebno ugroženi, to je vreme. Znači, način da se pokaže ljubav je da se, recimo, detetu posveti vreme. I onda ko nije dobio ljubav, evo, 5 načina, 3 su sasvim dovoljna da se dete osjeti vrlo voljeno. Ali onda, to voljeno dete, slobodno kaznite kad treba. Naredite mu, ne dajte mu i tako dalje. Biće nesrećno, znači dete, ako mu kažete ne možeš to, dete ne može, a da ne misli da ga ne volite. Znači mora da misli da ga ne volite i bit će očajno od 3 do 5 minuta. A onda se nastavlja dobar odnos i tako dalje. Znači problem je kada nema pokazivanja ljubavi, a insistirate na disciplinu. A onda dete ne zna da li je voljeno, a ovako zna da je voljeno i onda tokom vremena to poveže. Pa shvati da je jedno odnos prema njemu kao prema osobi, a drugi odnos prema njegovim željama, ponašanjima i tako dalje. I to je sad, zato i Psihopolis izdao ove knjige, upravo da promovišemo malo oko nas, jer ja mislim da se malo, baš zahvaljujući toj Sloveniji, malo ispred ove neke realnosti koje je ovde i koja je dosta zavisna od strane pomoći. Nevladne organizacije, da bi dobile tako određeni novac, moraju da budu borci za nešto, pa se to dopadne njihovim mentorima, pa onda daju za sledeću godinu pare, da sad već tako, i oni su u krizi, i onda se nameće nešto što je ovako jako politički korektno, ali u stvari destruktivno i zbog toga ja mislim da naši ljudi i kao roditelji i kao vole da misle svojom glavom i da su im ovi ideje vrlo prihvatljive.